Dakle, šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Hoćete da ja krenem, a? Ajde. Ajde, šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Šta je ovo koji k***i? Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? A briga vas, vama Zlatibor, ministar zdravlja. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Tu, ali ovde smrdi, brate. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Šta bre, ovi pišu po novinama da ne napadam žene? Šta sam ja, viruse, pederu? Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Ajde, Siso, skini masku ako smeš. Čekaj. O, Periša, ti si, vrati masku. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? O, bežim ja odavde, još ću da navučem neku boleštinu. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Buongiorno! Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Izvini, molim? Da, glasam za SNS. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Gde mi novčanik je? Šta je koronavirus rekao kada... Bubaba! Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Prekini takijata na mene. Nemoj da se unosiš u gradski prevoz, razboleću se. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Okej, gde ima taj pazarski ćevap? Šta je koronavirus? Gde, šta misliš da ima pazarski ćevap? Ajmo, Srbi, što bi vi rekli, kotili se množili se. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? O, gde ćemo prvo? U metro, u fancy brodove? Ujebati zemlju. Šta je rekao koronavirus kada je došao u Srbiju? Šta kaže? Možda su mi ruke prljave, ali mi je savest čista. Pa, dođi, Čedo, dođi. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? A što je dobro, ovde niko nije čist. Opa, i vi vidim volite čajnu. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? E, ako čujem još jednu foru o pivu, sve ću vas pobiti. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Tu Ivanović snima bez publike. E, vidi, Bane. Šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? Idemo, gospodo, zašavamo lagano. Ja najbolje rezultate imam u populaciji 70+. Ko će jela? I šta je koronavirus rekao kada je došao u Srbiju? E, što sam čuo štos. Znate kako se zove žena koja je išla da kupuje u Zari u Milanu? Zara žena. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribe-ujte se na naš YouTube. Gde je ovako? To, dobro.